Nemoj biti neutralan, imaj svoje mišljenje. Like ili dislike, ali klikni. Sutra neću biti sa mnom u videu jer ja nam već radila ovaj video. Sada je moj red da radim sa mnom i tako ovaj video da vidim kome je bolje. Zna? Tako da, ja sutra ću mi ja postaviti pitanje, a oni će odgovarati i bit ćemo. Moja bitna istražna evanđena. Ajmo da vidimo.